Alo. Alo. Alo Milene Vukovac, izvinite. E, druže, ne, nema veze. Da se konzilijum oblikava. Ne, sve je jasno, sve jasno. Ja meni je samo bilo znaš tu informaciju. Znači, ja sam se čuo sad i sa direktorom, rekao za ovoga ministar, direktorom Bodanske rivijere. On je na vezi sa Perom Rađenovićem, već im je obezbeđeno 29 soba. Ako im treba još, dobit će još. Njega će zvati, ili ga je već zvao, Pero Rađenović. Pero Rađenović, koji ima funkciju čega? Koji je on? On je tamo direktor, on je tamo direktor. Direktor Svetog Stefana. Svetog Stefana, e. Uh-huh. I, a on neka potraži Pera Rađenovića. Ako, ga već, ovaj ga je već zvao, ja mislim. Dobro, sad ću da zovem da proverim. A ako ga nije zvao, da on zove tog Pera Rađenovića? Ili... Jeste, to je sve završeno, rekao mi je ovaj, kaže, za tebe sve, druže, meni veli ovaj. Direktor je. Dobro, pa znaju svi ko je, ili ga, glavni. Čovjek. Ko je glavni savjetnik? Pa tačno, tačno. A mi imamo ovaj savjetnički lobby naš, savjetnički sindikat jedni s drugima. Ba to pošto. Jebiga, to je jeba, to. Jeba smo majku Srbiji i Crnoj Gori. Jebiga, tačno. Ti Srbiji, ja Crnoj Gori. Nije nego obrnuto. Jo, majstore moj, hvala ti mnogo, Milene, hvala ti mnogo, druže. Ajde, važi. Ajde, ako ti bude ono trebalo, javi mi. Važi, javljam ti to sad samo, sad sam se prvo oko ovoga dobro. Bio totalno iseka. A evo sad mi lekari mi sutra ujutru u 9 saopštavaju, imaju novi kolegijum, ujutru u 9, da me puste ili da me ne puste, ali ja mislim da ako nastavi moje napredovanje ovako kao što je zadnjih 24 sata, da bi trebalo da bude u redu. Važi, majstor. Ali ja ti se javljam, ja mnogo ti hvala još jednom. Zdravo bio. Pozdravljam. Ćao.